Dečiji karneval koji sledeće nedelje kreće u Mladenovcu, tačnije ispred sportskog centra, sa nama organizatori Nevena Mirić i Katarina Sarić. Ovo je, koliko je meni poznato, treći dečiji karneval u Mladenovcu, jedna manifestacija gotovo ceo dan sa decom. Tako je, 2016. godine počeli smo da organizujemo ovu manifestaciju i ovo je treća godina za redom kako se organizuje. Tokom cijelog dana je program, ove godine počinje od 16 časova ispred sportskog centra, kao što ste rekli. Šta tu možemo da neki način da vidimo, odnosno šta deca, koju prednost tu mogu deca koja žele da dođe i da vide, da ih pozove? Pa ovako, ceo program počinje u 16 časova svečanim defileom, kasnije će biti plesne tačke, plesne grupe, dve predstave, raznovrstan program, face art, paketići za svu decu, poklon za svu decu, veoma velike nagrade. Najveća nagrada je u stvari 6.500 voucher od igraonice RA. Utešne nagrade su paketići za svu decu i sokiće, bit će dosta štandova, recimo kao darodavci naših karnevala imaju pravo da stave svoj štand. I uglavnom, što se tiče svega toga, bit će izuzetno velike nagrade, kao što su 5.000 voucher od Butika Patuljci, 6.500 od igraonice RA, onda imamo igračku Rus Toys i dosta drugih nagrada, jako su lepe nagrade i mislim da treba sva deca da dođu. Kažemo da se to odražava na neki način ispred sportskog centra. Da. I ovo je prilika da pozovemo i roditelje, pre svega ove najmanje dece, da dovedu svoju decu ispred sportskog centra, da se druže zajedno sa vama. Pa da, i to je lepo zato što mogu da gledaju svoju decu kako se zabavljaju, a u isti način im dobiju paketiće ako osvoje neko mesto. Tako da. Tu postoji određeno takmičenje među tom decom najmanjom, što bi se rekao. Pa da. Ko je još podržao, osim, već smo napomenuli, da li tu učestvuje još neko od ovih da po pitanju donatora ili učestnika? Pa veliku zahvalnost imam da kažem za Oganj Kovano Gvožđe koje je dodelilo izuzetno veliku udeo u cijeloj priči. Onda imamo Butik Patuljci, igraonica RA, pizzerija Pronto, Sat, šta još imamo, onda prodavnica Gracija, Mladenovac. Imamo jedne ljude koji rade sa decom ometenom u razvoju, to su ljudi iz Sopota koji se bave balonima, odnosno prave svu dekoraciju i oni su donirali određeni deo dekoracije kao i sokiće za decu. Sve u svemu da, ostaje nam samo da pozovemo sve Mladenovčane i da nas posluži malo vreme da tog dana ne bude kiša. Tako je, do 21. juna su prijave, to je u petak, poslednji dan za prijave. I pozivamo svu decu da dođu i učestvuju. Hvala vam. Hvala.